A ne znam šta vam je problem sad. Ne znam. Meni ništa. Imamo i više nego što nam treba, sve. Čekaj, ti si danas pitala ovo za odlazak, nešto vezano. Jel to da hoćete? Neće da bude odlazak. Okej, ja razumem, nećeš. Ajmo. Jasno ste. Znam, ali ajmo. Ajmo. Te dira neko, ne dira te niko, ništa. Ajmo. Jer meni ne trebaju ove svađe i rasprave iz dosade. A gde ti treba, sve jasno. Meni stvarno ne treba. Sam se prošle godine... Ma idi bre, sti lud, čoče, umrećeš ako ne možeš tako bre, znam sve, čoveče. Ušao sam da bi bili kakvi smo napali. Tako smo ušao. Otežio. Nema problema, nema ničega. Ništa nas loše nečega. Bajka. Sve probuđaš. Šta? Sam brat. Previše dosad izgleda šta treba da ne komentarišu. Ljudi ovde. Sa stolu. Mene. Da se meni smeju, da od mene prave budalu. Od mene budalu. Ma bolje i da, mislim... Naravno. Ja, evo, iskri, ne znam što da kažem. Ja više da doživljavam to, meni stvarno ne podaje. Stvarno. Ne, vidim ti ja u faci već, zato ti pitam, ne znam šta. Pokušavam. Ne, ne možda. Ovo da se ne ostavi ovako, stvarno mi ne treba.